Čau svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Minecraft, nas nemamo preživljavanje. Dobro, ne nas nemamo baš zato što spalila nas je lava, pa tako da smo sad došli u ovo tu selo. Počinjemo iz početka, ne skroz, i hoće biti druga epizoda, sam što sam tu istavila. Na mom kanalu. Hoće biti druga epizoda druge sezone, kako bi ja to nazvao. Druge sezone. Pa da. Dobro, nije bitno. Znači, ja sam se tu za kućic. Moj mi zvoniti s tim zvonom. Tak si, tog sada. I skin mi se malo... Malo više. Gospod, možete li se makniti s mog kreveta? Ne, ja. Eto, hvala vam što se maknio. Već da je ljuč da sam ga probudio. Sad ja tu spavam i molim te makni se odavde. To je moja kuća i ti nemaš pravo. I da, ja sam njemu ukrobenom. Jep. Yeah. Ali ja sam njemu ukrao drugi stand, blast, furnace. A dobro, onak, dogovorilo smo se da on radi s kamenjem i tim glupostima. Stone cutter, ovdješ. Mogu napraviti nešto, šta da napravim, neću napraviti ništa. Ok, ja da prima, čekaj, zaboravim se malo parazirati. Ako hoćete čut... Ako hoćete čuti priču koja se desila oko spaljivanja lave, to ćemo na kraju epizode. Ne, to će se vidjeti, to ako bude gledao moj kanal. Da. Jer on to nije snimao, zaboravio je upaliti. Ne, pa snimao. Pa, ne, zaboravio si upaliti. Da. Ok, ja ću odpauzirati svoj video. Da, nastavljamo. Zašto mogu jesti, a batačiće su mi kule? Znam, i to se i meni desilo. Ono, kako glupo. Ono... E da, i nisam ono ide uništiti blok. Tu mi je moj barrel. Tu vam je moj bed. I tu vam je moj crafting table. E, ajde sam da ja postavim i da si napravim pickaxe da uzmem ovaj blok, zato što... Jako bi ga htio imat, iako ničemu ne služi, ali dobro. Koji? Onaj blok tamo crni. Čekaj. Ovaj tu blok. Vidiš? Taj glupi blok. Koji I da, lab... No, what? Nisam se znači uzeti vi... Ja sam malo retardiran. Izmijenite na tome. Znači ljudi, bio sam snimio Clash Royale epizodu, nisam je objavio zato što nisam mogao, znači jednostavno previše onak štekalo. I da, jesam, pa gledaj moju prošlu epizodu. A ako jeste, ostavite like. Ako niste, dođu vam na kućnu adresu i ubiću vas. Ok, ovo je najgora prednja na svijetu. Ček, ovo doslovno nema... Ne, I da, čujte ovo. Šuti. Okay. Dobro, nemoj. Pukao sam. Se. Da, vidi se. To smo zaključili od prve epizode. Aj, sad čekaj. Vama će to biti jedan skoro, a vama će to biti 100 godina. Te, evo, on živi tamo. On živi tamo, tu gore, na on, kao što vidite, njegov nik. Hej, frende! Pogledaj me, ne, I'm Hero Brian, I'm, da, i skin mi je otišao pa sam morao iskoristiti Skin ti je otišao, da. Ajmo li šta ima ovaj tu kućerni? A beli bed ima, ulje sto. Beli, bio sam u toj kući, nema ništa. Aha, da, bio sam ja. Samo, jedino što je dobro što... Imam 32 breda. Ja imam dva stack potatoa. Ja imam onak stack i ne znam, nija. Da idem u daj mi vid. Tako, hvala na vidu. Da si ona rekla da to je snimana. Snimamo stvarno. Bože, blad. Da je snimam s mobizenom. Ali ima neko da ima svoj editor. I on mi sad reći šta je bolje.
Halo, villager, halo, jsi dobrá? Malo puko. Ano, jsi tady má. Šatý prodáš, hajde. Hajde. Vid. Eda, dva z dvě mrke za jeden diamant. Což mi náš, nášný dva, oba. Čak nebrat, tam je letaž mě tu. Sorry, nejsem chtěl. Sorry, nejsem chtěl napravit. Chtěl jsem stvary, ale nebytno. Tak, kolo. Ty jsi vám řekl, da ne ulazit. Ty jsi. Jsi ty ono za oružje, jsem ten. Ajde, trade. Pusti. Stone. Šta? Stone machine. Kaká je to lik? To je neký nový, ale makni se. Makni se van. Makni se van. Makni se van. Makni se van. Maš van. Já jsem ti bacit jaje u kuću. Kako? Ba. Marš van. Kome, meni ili? Ne ti ovaj lik. Ovaj lik, meni deza stalno neće da iz moje kuće. Marš van, tako. O, tek što si zatvorio vrata iza sebe. Ja se zovem Mr. Kupinen on King of the Games. O, danas će ti izašao. Nego... Nego, idemo mi vidjet kako je naš dobri Iron Golem, sam da ga nađem. Bok Iron Golema, kako ide? I da, ja sam vam izašao i... Da, pogledajte moj novi... Pogledajte, moj video je će izaći. Da. Nego, Iron Goleme, kako si ti? Pusti me. Neću. Čuti. Neću. Čuti. Neću. Pusti me. Zašto? Pa nisam ti niš napravio, sam se hoću sprijateljit. Ja nemam prijatelje, ja se borim protiv zombija. I onih budala s nosom dugačkim. Pa i ti imaš nos dugačke, znači ti si budala. Šta si to rekao? Ništa! Dobro, sorry. Sorry, nisam tako mislio, sorry. Okej, zaboravite one outro. To sam se zezu samo. Nastavljam video. Ima da ubijem ovog glupog. Brate mili, kako me znaš, htio me ubit. Yes! Ljudi, ja moram ostaviti ovaj stroj. Why? Why me? Ja će vam ubit. Skoro će doći neko novi. Pa tako da... Uskoro. Uskoro, jako uskoro. Da će biti jedan spes. Eto vi... Šta se... To si opet ti, a? Ajde van. Neću. Ne govorim tebi. Neću. Pa van! Idi van! Reći mu shut the fuck up. Shut the fuck up. Nemoj psovat. A šta sam tebi rekao? A prosi! Ajde van. To nije psovka, to ti je čepi. Znam. Da, slušajte me seljaci, da više niko... Ništa god ćeš, me ne treba farma. Visi uopće. Ok, onda ću kuću. E, imam pickaxe. Ima max. Nemoj mi uništavat kuću. Daš me i dva stona. Dobro, onda sam pitaj. Sam trebam da vidim gdje su mi stonovi. Nemoš ih u inventaru. Hoćeš li mut ston? Da. Ne, pa to mi ni ne treba. Evo ti pickaxe, ili si izmajnac. Zvoliš? Da. Da i ja sam počeo opet snimat. Kao što vidite ljudi, ukrao sam i brojni stan tam gdje ja uopće. Zašto? Dobro, treba ćemo ići u Nether. A da, da, svakako ćemo morati ići u Nether. Daj mi natrag pik. Daj mi pik natrag. A tu ti je. My pik.
Sad si mi baš skoro onemogućio da se zombika. Ajde, laku noć. Ajde, ne ovako. Zašto se neki villager tu ljuti? Vidim cijelo vrijeme one particlese njegove. Retardirano. I ljudi je prosto su. Ajde, idi spavati. Sad vidim villagera. Ima da ubijem na kuka. Oni se ne mogu puniti gore, neće. Zmotan sam. Da. Spavam. Spavaš. Malo se pojde. Ok. E, sad ću kad vidim sam malo moja mladića. Malo okran se za tri. E, da. E, dobar dan, ti si? Ja sam Larry. Ti si? Ja sam villager. Jok, ne znam to, ali mislim, koji si ti, gledočan? Što on mašan? Nikad čuo za tebe nisam. Zato što nikad nisam bio u ovom selu, tek si se sad doselio. Pa znam to, ali nikad nisam u životu čuo za nekog takvog koji... Sigore! Nemoj, molim te, ući u moju kuću. Nemoj ulaziti u moju kuću. Nemoj u... Ajde, ajde do moje kuće. Trenda istjeramo. A dobro, aj budi, aj. Ajde, kad si već toliko vezan za moju kuću, budi, eto. Iron Goleme, šta očeš ti? Ubio sam se. Molim te, istjeraj onog villagera iz moje kuće. Neću, zašto? Jer ja nisam tvoj, zaboravio sam riječ. Dobro, zaboravio si riječ, nisi nikad bio Hrvat. Ne znam šta pričam, nikad nisi išao u školu, onda valjda ili nešto šta znam. Zločest je prema meni. Di si? A vidi imamo ovo tu čudo. Pa viš mi valj nickname. Nope. To dobio sam 5 Irona. Di? Si to ubio? Leon, jel ti goviš da ćemo mi sad crkniti, zato što će nam doći oni? Ali to je meni bio prijatelj. On nema prijatelj. On nema prijatelj. Ali da znaš, ti ćeš ga izgraditi ponovo kad nam bude trebao. O, besplatno drvo, može. Evo, sad vidim opet neko uvijek. Dobro još nije jedan unutra. Znaš šta? O, pojedi čisto, nek ne bude. Ne znam... Igore. Mrzim kad se ovo desi s rukom. Igore. Potrčata. Ajde, dođi u moju kuću. O, kako si to sve nam... dobar si, jako si, da, dobar. Da. Ne zužit, ne znam, ne moraš. Dobro, sorry. Imaću dva jedna. Aj, sorry, nisam... Sorry, da kod sebe. Opa, ne mogu ući. Gdje si? Dolje, gore. Dolje, ući. Ja sam se vidio kako leći sor. Thank you! Pa to sam ti htio dati. Ona, sam se vidio kako leći sor na meni. Ne, mese, da? Ona, kao murder mystery. Sam dođeš ovog pored tebe preleti srcem po glavu. Gotovo. Ako znate šta je murder mystery, a ja znam, tada... Ne gledam se ja ispeć ranice malo, pošto ne bi ja htio baš crknuti ovaj. Ne, se još ne, stružem ni pol batka. Ni meni, ali opet. Jel ona je villager izašla na kuće? Jesi? Nisi dobro. Dobro, imat ću prijatelja. Neću ti bit prijatelj. Šta si rekao? Neću ti bit prijatelj. Onda van iz moje kuće. Neću. Neki tu lik. Brate, Emil, kako si dosadna. Dobro. Valj bi ti trebalo biti onak... Evo ćeš hrane, villageru, može, šta je to? To je potato, obični potato, vidiš, vidiš, obični, evo ti potato, obični. Hoćeš? Neću, to je onaj poisonous potato, hvala ti kogod si to rekao. Ting! A to nije poisonous potato, to je obični. A vi vani tu, šutite, ti šuti. Moraš sam ući u svijet. Moraš sam ući u svijet. Pa da sad smo tu ubacili. Nino. Ko taj lik? Ko je taj lik?
Ko je to? Čekam tam do spona. Tu nije. Va? Likac. Ej, ti. Ej, ti, ti. Ti. Ti je Nino. Kako se zove? Ej, ti. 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 Ej. Ti ubit ću te. Ej, halo. Imam bolj skin od tebe. Halo. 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 Nino. Ej, jel imaš, jel imaš usta? Ok, očito me se boji zato što imam Herobrine skin. Hej, nemoj bježat! Pa neće. Nemoj ga lupat, je sluti! Pa jesam! A vidi se. Ej! Nino! Nećemo ti ništa! Nećemo ja nisam pravi Herobrine. On ti je polovni, kupio sam... Evo, daću ti... Kupio sam kako... Daću ti dar, vidi dar, evo ti dar, eto. A, tam iza, ajde, prati me, lik. Nino, prati Herobrine. O, evo ga, tu su, evo, vidiš to. Prati Herobrine. Prati Herobrine, to sam ja, vidiš, ja sam Herobrine, srednji Herobrine. Ja je... I tu sam ti jaja od... Evo ti koka. Od koka. Tu sam ti jaja od glavu. Nemoj. Koču. Nemoj. Ja već snim 8+. 8+6. Ne znam, taj lik hoće to ne govori, ali dobro. Ok, nema valjda usta. Mislim, Steve mora imati usta, ali nemaj zajde. Možeš brže. Eto, to se ti cako. Završi ga. Nino, ja sad moram odjaviti epizodu, a ti je tamo u village i smijesti se nemo negdje. Sorry. Ajde, brže. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. Ako je, ostavite like, pretplatite se na moj kanal i na kanal od Mr. Kukija. A mi se vidimo u sljedećoj... Da, napisate Leon Zebic. Da, Leon Zebic, da bi ga dobili. Da bi vam mogu lakše naći. I poz. Vidimo se.